stara, visoki dečani, patrijaršija, tu je mir duhovni. Ljeviška stara, visoki dečani, patrijaršija, tu je mir duhovni. Ima gde god da sam ja, u srcu sa mnom si ti, Metohija moja, Metohija moja. Ima gde god da sam ja, u srcu sa mnom si ti, Metohija moja, Metohija moja. Želeo bih da se zahvalim Gospodu Bogu i svim svetcima i mučenicima kosovskim i srpskim za ovo divno putovanje, Bogu nadahnuto i dušekorisno, i neka Gospod da molitvama svih svetih s kojima se sve poklonili, svetih patrijaraka Pećkih i svetog kralja Stefana, svetih Kozmi i Damljana i svih svetitelja, da postanemo bolji ljudi i da Gospod podari mir i slogu svim narodima. I još da dodamo, što mi vladika Nikolaj rekao, da se složimo, obožimo i umnožimo. To je poenta. Pomaže Bog, ja sam Aleksandar Kajalić iz Beograda. Prvi put sam u Metohiji. Jako mi je drago što sam krenuo na ovo pokloničko putovanje. Od svih manastira naših svetinja koje smo obišli, najveći utisak mi je ostavila Pećka patrijaršija. Sve drugo isto bilo, nemam reči da opišem, tolike svetinje, pun sam utisaka koji će se verovatno sledeći tek kad budem se vratio kući u Beograd, pa posle nekog vremena.